u toku dana su pojedini farmeri prekršili jedno od najstrožih pravila. Šaputanje je na farmi zabranjeno i ne postoji ni jedno dovoljno dobro objašnjenje, odnosno razlog iz kojeg bi kršenje ovog pravila moglo biti oprošteno. Zahtijevamo od farmera koji su danas šaputali da se odmah sami jave, jer će u suprotnom kazna za kršenje ovog pravila biti mnogo strožija. Ne zaboravite da vas neprekidno posmatramo. Jedan od noviteta. Ja. Jeste pa novitet, hajde. Na ovoj farmi je pravilo da gazda ima pravo da kažnjava farmere koji prekrše neko od pravila. Vidi, odmah ću pismo sada dobiti. Ako ne odlučimo nešto, šta da radimo? Jeste li vi svi šaputali danas? Ne, ja nisam. Ha? Ja jesam. Svi su šaputali. Ako dvojica, trojica nisu šaputali, svi ste šaputali. I dovođavali. Ne može sad ovo ono, ne znači svi. Svi, brate. Diži ruke ko je šaputao. Gore ruke. Evo ja kaznu da dam za svije. Nema spavanja večeras ni malo. To je moja kazna i završena priča. Čekaj da vidim. Neko reče da nema. Šta za... Evo si vas. Ali onda sam ja Zorica Marković institucija za njega. Ne može da me ovako maltretira. Evo ima Njemu se ne spava, sad nećemo spavati. Evo je da kažeš da sa ovim Da spavamo. Jel, hoće kaki, neće kaki. zato što ima ljudi koji moraju da spavaju. Milan će da me zabaja, on će da mi ovako popije pamet. Ekreme, moraš da doneseš odluku, neki su na terapiji ovde, ljudi, evo. Ko je na terapiji, nek ide spavati. Zorica, tablete pije čovjek. No, imamo mi ovdje doktori. Bolnica odmah tu. Ja kad popijem jednu ludaru, ti s***. Prema tome bolje budi dobar. Hoćeš ti, ljubite vrat samo. Ne, pa to je da... Jer ja meni daju ludaru. Ne, čuješ Ekreme, ali stvarno postoje ljudi koji moraju da spavaju. Kad ti kažem. Da, sad ti kao držiš taj poklopac za ja... A gde ti je doktor? Imaš doktora? Ima. Aj zovi ga. Onda kod kapio. Aj zovi ga odmah. Ja ti kažem ozbiljno. Znam ja šta se dešava. Zorica mora da popije tabletu. Pa ja sam popila odavno tablete i treba da spavam. A ovo je maltretiranje, razumeš? Pa onda... I ti meni na sve to kažeš imaš doktora, jel? Onda idi vas. Pa šta ja tebi da dovedem doktora? Onda idi Pa šta ja spavaj. tebi da dovedem doktora? Idi na spavanje. Ekreme, Ja ću za tebe kaznu da održim. Aj, onda idi. ti će za mene. Ne moraš ti ništa za mene. Idi spavaj. Neću da spavam, sad iz inata. Ja ne znam, vi me mnogo opterećujete, vate sa pitanja, ja nisam... Stvarno, ti si mnogo nežan da te opterećujem sa pitanje, ja sam tebe. tek samo školu završio 8 razreda. I ja sam samo 3, veruj mi. 3. Ja Da. nemam više, samo 3 razreda.
Majke mi, mnogo sam glupa. A sam mnogo glupa. Ti ja kažem. Sa 3 razreda. Samo treba malo da počnem da učim engleski, malo. Samo malo. Samo malo. Samo hi Možda mi bye. pokažeš hi bye. Samo hi bye i goodbye čao. Vidiš?